za mene zaista deluje fascinantno da smo mi, odnosno ljudi koji su bili u firmama, koji su dobili posao ovde, izgradili 731 stan koji su dobili ljudi zaposleni u zdravstvu, u prosveti, u policiji, u predškolskim ustanovama, mladi bračni parovi, invalidi, zaslužni sportisti i još 133 stana socijalna koja se takođe završa, će ukupno 864 stana napravljena od marta 2010. kad smo počeli do danas, jedan potpuno novi grad sa nekoliko hiljada ljudi i čovjek ne može da ne bude srećan i ponosan, govorim i u Sašinu i moje ime, što vodimo Beograd koji ima snage, mogućnosti i razumevanja da napravi ovako nešto za realno kratko vreme. Cena kvadrata je 1050 evra, što je niže od naravno realne cene po kojoj se stanovi prodaju u ovom delu grada. Uslovi plaćanja su 20 godina, tako reći, bez kamata, odnosno 0,5% kamate godišnje. I mi smo izašli u susret svima koji su kupili ove stanove, kao i one prethodne, dok čekamo da Republička skupština usvoji zakon da omogući povrat PDV-a odmah, a ne posle 20 godina. Grad Beograd se učešće od 20% odreka 8% i tako da oni ljudi plaćaju 12% nama, 8% PDV-a koji će im biti vraćen, pa će onda platiti to. S obzirom da smo videli u medijima da ima dosta bolnica po Beogradu koji nemaju klimu, mada u njima ima dosta lekarskih soba koji imaju klimu, a grad Beograd je juče krenuo u jednu akciju da popišemo u svim gradskim objektima, gradskim bolnicama, koliko fali klima uređaja i u nekoliko narednih dana ćemo početi u gradnju, sredstva ćemo dobiti od donatora, pošto nemamo vremena da sprovedemo javne nabavke, da bi tim ljudima koji su teško bolesni obezbedili da ipak dok su bolesni, dok leže u bolnici, da mogu da se leče, a ne da im bude još teže. Tako da je to jedna stvar koju ćemo krenuti intenzivno narednih dana. Da vidite kako izgleda. Slobodno pristup i tako dalje. Ovo bez domaćinskog upravljanja ne bi moglo funkcionisati. Još jednom zvanično. Dobro, dobro. Ja sam prošao samo da ste vi uposnali 20 godina. To sam počeo.